U Rotaractu sam od svoje 18. godine. Ne bih znala da kažem zašto, jer je to toliko jedna kompleksna i organizacija i osjećanja koje ja gajim prema tome. Većinom zato što volim da svoje slobodno vreme koristim produktivno. Mislim da Rotaract može da donese mnogo divnih stvari članovima. To su prvenstveno poznanstva i prijateljstva. Ja sam kroz Rotaract upoznala neke od sebi najbližih ljudi i to mi je stvarno jedna od najdražih stvari, ali pored toga naravno i taj humani aspekt gde u ovom vremenu koje je toliko užurbano i brzo, gde je pojedinac prosto možda i ako bi uradio nešto dobro za svoju zajednicu, nema ni načina niti vremena da to uradi, Rotaract nas podstiče da radimo nešto lepo, nešto humano, da unapređujemo sebe i samim tim i zajednicu koju želimo.